od jutra do mraka, puna je momaka, jer tu brašno melje. Odmah da se nešto razumemo. Budite sigurni da vam ne bi o tome nikad govorila, da temu nisam apsolvirala do samog kraja. Od Adama, pa na ovam. Pa šta ko? Kako? Pitate. Kad bi vam o tome samo govorila. Ko? Šta će vama to? Te nije reč o meni. Te reč o vama. Ja sam učinila što sam učinila. I uopšte se nisam pokajala. To mom posle. Baš zato vam sve ovo i govorim. Kad vas vidim ovako mlade i pune života, srce me bre zaboli. Kako gubite dragoceno vreme i nerve da nađete ono što vam srce želi.